princeza po imenu Snežana. Sujetna i zla kraljica njena maćeha plašila se da će jednog dana Snežana postati lepša od nje. Stoga je oblačila malu princezu u rite i terala je da radi najteže kućne poslove. Svakoga dana kraljica je pitala svoje čarobno ogledalo. Ogledalce, ogledalce moje, reci mi na svetu najlepša ko je. Ogledalo je odgovaralo, najlepša na svetu ti si. I Snežana je bila pošteđena kraljicine opake ljubomore. Čarobnog ogledala, saslušaj reči moje. Kroz vetar i tamu prizivam te, dođi, pokaži lice svoje. Zvala si me moja kraljice. Ogledalce, ogledalce moje, reci mi na svetu najlepša ko je. Najlepša na svetu ti si, ali čekaj, sluškinju Ljupku vidim. Rite joj ne mogu lepotu skriti. Na svetu ona je najlepša, a ne ti. Ko je to? Reci njeno ime. Usne crvene ko ružin cvet, kosa poput abnosa, koža bela kao sneg. Snežana. Tajnu, reći ću vam sve. Ovo pravi bunar želja je. Poželi nešto, šapni mu. Eto, to je sve. Ako čuješ odgovor, ostvarit će ti se. Ja želim, dragog srcu mom, da dođe, baš sad. Ja čekam i o tome snim, da budem sa njim. Ja želim, dragog srcu mom, da dođe, baš sad. Hello. Zdravo. Uplašio sam te. Čekaj. Molim te, stani. Nemoj da bežiš. Sad, kad te nađu, evo šta želim da znaš. Pesmu. Čuj moju pesmu. Pesmu. Za tebe baš. Srce nežno mi kuca. Otkad te videh i ti to znaš. Ta divna ljubav. Ljubav prava je, znam. Pesmu srce mi peva za
Odved je duboko u šumu, na neko skrovito mesto. Pusti je da bere cveće. Da, vaše veličanstvo. A onda, verni moj lovče, ubije. Ali veličanstvo, mala princeza. Tišina! Znaš šta te čeka ako ne izvršiš. Da, vaše veličanstvo. Da bih bila sigurna da si izvršio zadatak, donesi mi njeno srce u ovoj kutiji. O, zdravo mala. Šta ti je? Gde su ti mama i tata? O, izgubila si se. Nemoj da plačeš. Hajde, gore glavu. Nasmeši mi se. Sad je bolje. Mama i tata ti nisu daleko. O, evo ih. Hajde, leti. S Bogom. Ne, ne mogu. Oprostite mi. Preklinjem vas, princezo, oprostite mi. Ali ne razumem. Luda je, užasno je ljubomorna na vas. Ali ko? Kraljica! Kraljica? Brzo, dete, beži, beži! Sakri se u šumi, bilo gde, ne vraćaj se! Odlazi! Odlazi! Trči! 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 Neću vam ništa. Jako mi je žao. Nisam htjela da vas uplašim. Ne znate šta sam sve doživela. Samo zato što sam se uplašila. Strašno se stidim zbog toga. Šta vi radite kada vam je teško? O, vi pevate.
With a smile and a song, life is just like a bright sunny day. Your cares fade away, and your heart is young. With a smile and a song, all the world fades away, and a new rejoicing with you as the song is sung. There's no use in grumbling when raindrops come tumbling. For you're the one who can fill the world with sunshine. When you smile and you sing, everything you can do and it brings our life moves along with a smile and a Sada se osjećam mnogo bolje. Mislim da ću se nekako snaći. Sve će opet biti dobro. Ali moram da nađem prenoćište. Ja ne spavam u zemlji kao vi. Ni na drvetu kao vi. A gnezdo bi bilo suviše malo za mene. Možda vi znate da bih mogla da odem negde u šumi. Znate? Uvedite me tamo. Ovo je divno. Kao kućica za lutke. Dopada mi se ovde. Unutra je mračno. Izgleda da nema nikoga. Hello? Zdravo. May I come in? Smijem li da uđem? Kakva slatka stolica. Ima 7 malih stolica, kao za 7 dece. Sudeći po stolu, 7 neuredne dece. Pijuk i čarapa. I cipela. Vidite to ognjište. Prekriveno je prašinom. Pogledajte, svuda paučina. Vidi, i
Gomila prljavih sudova. O, pogledaj samo tu metlu. Kao da nikada nije čišćeno. Mislite da njihova majka... možda nemaju majku? Možda su siročići? To je tužno. Znam. Spremit ćemo im kuću, iznenaditi ih. Možda će onda smeti da ostanem. Vi operite sudove, a vi spremite sobu. Vi očistite ognjište, a ja ću očistiti pod. Spremamo sad mi. Cijela kuća blistaće, jer smo vredni svi. Poslu brzo bit će kraj, jer uz pesmu, kad se radi, to je šala znaj. Tanjire peremo, prašinu brišemo, puna su nam srca, jer svi složno radimo. Ne, sudove u sudoperu. Puna su nam srca, jer svi složno radimo. Ne ispod tepiha. Složno radimo. Kopam snažno, tu nema šale. Dijamante velike i male. Kopam ja, kopam ja, kopam ja, kopam ja. Dok milion zvezda sija. Kopam ceo dan. Koliko sam radostan. Dijamante vadimo. Eto, baš to radimo. Kao ptice
kljuc, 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 mi kopamo. Hajde da pogledamo gore. Divni mali kreveti. Pogledajte, na svakom je urezano ime. Uča, Srećko, Kijavko, Mutko. Baš čudna imena za decu. Ljutko, Stidljivko i Pospanko. Ja sam pomalo pospana. Pogledajte! Svetlo! Kući! Oj, kuća! Ovo je svetli! Jedna pijuka! Vrata su otvorena! Dimljak se buži! Neko je unutra? Ili goblin? Nemoguće! Ili zmaj! Čujte me dobro! Osjećam nevolju! Ceo dan me svrbi desno stopalo! Bože! Mol znak! Šta da radimo? Prikradimo se! Da, prisedimo, prikradimo se! Hajdemo, momci, za mnom!
Precazite kvaki sutak, kuki svatak, precazite sve. Quiet, tiho. Gledajte, pod je čist. Prašina je obrisana. Prozori su oprani. Hej, nema ni paučine. Pa cijela je kuća je čista. Nešto nije tu prljavo. Domu pijuka. Hej, neko je ukrao sudove. Nisu ukradeni, svi su na polici. Moja šolja je oprana. Nema šećera. Nešto se kuma. Dobro miriše. Ne dirajte to. Možda je otrovano. Vidite, to je čarolija. Pogledajte, nas to, ovi nas to. Smeće. Vidi kukure. Nemoj, stani ga. Hvala. Ti glupane, baš si morao da kineš. Ništa nisam mogao. Bespomoćan sam. Kad moraš, moraš. Ja moram. Evo opet. Ne dajte mu. Ne dajte mu. Stekni ga čvrsto. Evo, to će pomoći. Hvala. Ćuti, budalo, hoćeš da nas otkriju. Šta je to? To je to. Veoma je blizu. Nalazi se u sobi, baš sada. Gore je. Da, u spavaćoj sobi. Jedan od nas mora dole da pogleda. Ovaj mora gore da... Evo, uzmi! Miri se! Ne boj se! Mi smo iza tebe! Da, iza tebe smo.
Drži! Evo ga. Sad je prilika. Evo ti! Stanite! To je Mutko! Jesi li ga video? Kako izgleda? Da nije zmaj. Da li ima rogove? Šta je radio? Kaže da čudovište spava u našem krevetu! Uhvatimo ga. Dok spava. Dok spava. Hajdemo svi! Sad je prilika. Hajde da ga uhvatimo. Može. Pravo čudovište. Preko 3 kreveta. Brzo, pre nego što se probudi! Kako ćemo da ga ubijemo? Šta je to? Papa, to je devojka! Vrlo je lepa. Divna je. Baš kao anđel. Anđel. Ona je žensko, a sve žene su otrov. Pune su đavoljih čini. Šta su đavoli čini? Nemam pojma, ali opasne su. Ti se, probudit će te! Neka se probudi i onako mora da ode odavde. Pazite, Pobelila se. Uveli se. šta da radimo? Sakrimo se! Bože. Pitam se gde su ta deca. Pa to su mali ljudi. Dobar dan. Rekla sam dobar dan. Pa šta onda? A vi govorite. O, tako mi je drago. Nemojte mi reći ko je ko. Pogodit ću, znam. Znam. Ti si Uča. Da, tako je! Pogodila si! Ti si Stidljivko. Bože. A ti? Ti si Puspanko. Ti si Kijavko. Da, a ti si... Srećko, gospod, to sam ja, a ovo je Mutko, on ne govori. Zar ne može da govori? Ne znam, on nikad nije ni pokušao. Baš šteta. Ti mora da si ljutko. Da. Mi znamo ko smo. Pita je ko je ona i šta radi ovde. Da si ti i ko radiš ove, šta si ti? Ko si ti, draga? Baš sam nepažljiva. Ja sam Snežana. Snežana, princesa! Da. Draga moja princezo, princezo, mi smo počastvovani, mi smo... Veoma ljuti, ne, nismo veoma ljuti, uopšte nismo. Gde sam ono stao?
Ponaša se kao pravi mekušac. Ko se ponaša? Monaša kao pekušac, ko se ponaša kao... Umokni i reci joj da se gubi. Ne terajte me, molim vas, ako odem, ubiće me. Ubiće te? Ko? Moja maćeha, kraljica. Kraljica? Ona je zla. Ona je opaka. Ona je stara veštica. Upozoravam vas. Ako je kraljica nađe ovde, razljutit će se i sve će nas začarati. Ali ona ne zna gde sam. Ne zna, a? Ona sve zna. Bavi se crnom magijom. Može i da postane nevidljiva. Možda je već sada ovde. Ovdje me nikada neće pronaći. Ako dozvolite da ostanem, brinuću se o vama. Praću, peglaću, čistiću, kuvaću. Kuvaćeš? Znaš li da praviš jolač od kabuka, jalač od kobuka? Kolač od jabuka? Da! Kolač od jabuka! Znam, a i pitu od borovnica. Borovnica, ura! Neka ostane! Samo malo, večera još nije spremna. Taman, imate vremena da se operete? Operemo? Ha, neću da se perem. Čemu pranje? Da, zašto? Ja nigde ne idem. A ti? Možda ste se već oprali? Možda smo. Da, možda jesmo. Ali kada? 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 Ti si rekla, letos jesenas, nedavno. Da, nedavno. Nedavno? Pokažite mi ruke. Pokažite mi ruke. Veoma sam iznenađena, Učo. Hajde da ih vidim. Stidljivko. A ti? Ovo nisam očekivala. Neverovatno. Pa ovako neće moći. Da ste se svi odmah oprali ili nećete dobiti ni zalogaj. A ti? Nećeš da se opereš? Šta ti je? Probudao si jezik? Da li si se povredio? Ujme žene. Hrabro, momci, hrabro. Ne bojte se. Ej, mokra je.
Hlada je. Zar baš moramo to da uradimo? Pa, princezi bi bilo drago. Ja ću se umiti zbog nje. Ja! Znam ja kakve su žene. Upozoravam vas, ako joj malo popustite, gotovi ste. Ne slušajte to za keralo. Hajde, momci. Ko će prvi? Da, ko se prvi? Misliš da počnemo? Moramo li baš sve da operemo? Ne bojte se. Hajdemo. Pričite slobodno. To ništa ne boli. Zavrnite rukave. Nežno vas molim. Zahvatite vodu. Ispuskate lice. Svi sapun u ruke, da ste dobro pedi. Isprljajte lice, čistoća se cedi. Zahvatite vodu, isperite lice. Ruke u vodu, podignite gore. Isperite dobro do poslednje pore. Možda je mokra, možda čak i hladna. Priznaćete, ipak nije tako gadna. Pljuskajte se dugo, sve do mile volje. Vidjet ćete brzo, bit će svima bolje. Mene niko neće naterati da radim. Sljedeće će biti da stavimo mašnice u brade, da nam ne bi upadale u supu. Fuj! Samo se vi perite zbog nje. Voleo bih da vidim ko će mene da natera da priđem vodi. Držite ga! Nosite ga u korito! Pustite me, budale, pustite me! Nosi ga u korito, nosite ga brzo! Donesi sapun! To! Držite ga! Ispustaj ga! Donesi sapun! Držite ga! Stavljamo ga svi zube lice vrat da mirisam bude kao sveta lat. Bilo je dosta i sperimo to sad. Baš je sladak. Stavit ću mu i venac. Platit ćete mi za ovo. Večera! Večera! Ura! Ha!
ogledalce moje. Reci mi sada, najlepša ko je? Preko 7 gora i 7 dola, u kolibi kod 7 patuljaka, još uvek Snežana najlepša je. Snežana leži mrtva u šumi. Lovac mi je doneo dokaz. Njeno srce u kutiji. Snežana je živa, ti još si na muci. To srce je svinje što držiš u ruci. Srce svinje? Prevarena sam. Srce svinje. Bila sam glupa. Sama ću otići do te kolibe. Prerušit ću se i niko me neće prepoznati. Treba mi čarolija od koje ću postati ružna, koja će pretvoriti moju odeću u bedne rite. Prah mumije da postanem stara, boja noći da mi haljina pocrni, pileće kanđe da mi promene glas. Strašni krik da mi kosa osedi. Moćni vetar da ga osnaži i munja da ga promeša i najzad čarobni napitak je spreman. Moj glas! Savršena čarolija! A sada nešto što će biti smrtonosno za onu koja je najlepša. Da vidim. Aha! Otrovna jabuka. Mrtvački san. Jedan zalogaj otrovne jabuke i žrtva će sklopiti oči zauvijek u mrtvačkom snu. Hteo bih da zaigram, ali mi noge greše. Učim ih po ceo dan, a nikada se reše. Ova pesma smešna je, pevajmo je svi. Ako ne znaš reči te, brzo izmisli.
Ovaj ritam volim, znaj, iz njega igra svak. A kada mu dođe kraj, meni padne mrak. Ova pesma smešna je, pevajmo je svi. Ako ne znaš rečite, brzo izmisli. Bilo je divno. Sad si ti na redu. Ja? Šta da uradim? Ispričaj nam priču. Da, priču. Istinitu priču. Ljubavnu priču. Pa, bila jednom princesa Da li ti to jesi? koja se zaljubila. Kako se to desi? Vrlo lako. Svi su mislili da je princ neodoljiv. Jedini za mene. Da li je bio snažan i zgodan? Krupat i visok? Na celom svetu niko nije kao on. Da li je rekao da te voli? Da li te je poljubio? He was so romantic, I could not resist. Someday my prince will come. Someday we'll meet again. On the way to his castle you'll go. To be happy forever, I know.
O Bože, kasno je. Svi u krevet. Čekaj, stanite, momci. Princeza će spavati u našoj sobi na spratu. Gde ćete vi spavati? Nama će biti udobno i ovde U sudoperi. Da, u sudoperi. Ne. Biće nam udobno. Zar ne, momci? O, da. Veoma udobno. Ne brinite za nas. Naći ćemo se mi. Slobodno idi gore, draga. Ako ste sigurni. Laku noć. Laku noć, princezo. Sigurno će vam biti udobno. O, da. Veoma udobno. Onda lepo sanjajte. Lepo sanjaj. Now, man, don't get excited. Remember, Sharon alike. Look out, it's Pip. Molim se za 7 patuljaka koji su tako dobri prema meni i da mi se snovi ostvare. Amin. A da, i molim se da me ljutko zavoli. Žene. Frču kao prasci. Otrov mi u jabuku naspi, da od nje mrtvim snom zaspi. Lobanja, simbol crne magije. A sad crvena budi i snežani zalogaj jedan ponudi. Zagrizi je! To nije za tebe, već za Snežanu. Kad zalogaj jedan uzme iz drhtave ruke moje, krv će joj stati i dah prestati. Najlepša na svetu ja ću postati. Ali čekaj, možda postoji lek. Moram sve da predvidim. Vidi,
Žrtva koja spava mrtvačkim snom oživeće samo od prvog ljubavnog poljubca. Prvi ljubavni poljubac. Nema bojazni. Patuljci će misliti da je mrtva i živu će sahraniti. Živu sahraniti. Žeden si? Evo ti vode! Zaboravi, draga moja, da je kraljica veoma lukava, da zna mnoge carolije, zato se čuvaj stranaca. Ne brini, bit će sve u redu. Vidimo se večeras. Pa da, hajde bobonci. Budi veoma oprezna. Ako ti se nešto desi, ja. Goodbye. Doviđenja. Odvratno. Čuj se, Dobro. Ali ovo je posljednji. Idi sa ostalima. U rudnik idemo. Doviđenja. Doviđenja. Upozoravam te, ne puštaj nikoga i ništa u kuću. Lutko, ti se brineš. Bravo, Ljutko. Patuljci će biti van kuće i ona će biti sama. Primit će bezopasnu staricu. Jad, bezopasnu staricu.
Sama sam, ali... Patuljci nisu tu. Ne, nisu. Petruškolač. Da, pitu od borovnica. Znam da muškarci više vole pitu od jabuka. Pitu od jabuka, kao što je ova. Izgleda veoma ukusno. Da, slobodno je probaj, draga. Želiš da probaš? Hajde, zagrizi je. Dosta, prestanite. Stidite se što ste napali jadnu staricu. Omalo da je izgubimo. Tako mi je žao, bakica. Moje srce! Uvedi me u kuću da se odmorim i popijem čašu vode. Molim te. Pogledajte! Prestanite! Bežite! Pa stala mi je! Šta je tim ludim pticama? Nešto ih uzbudilo. Da, kao da su... Pošto si bila dobra prema jadnoj starici, otkriću ti jednu tajnu. Ovo nije obična jabuka. To je čarobna jabuka želja. Jabuka želja? Da. Jedan zalogaj i svi snovi će ti se ostvariti. Zaista? Da, devojko. A sada poželi nešto i zagrizi je. Ostavi me na miru! Možda je kraljica pronašla Snežanu. Kraljica? Snežanu? Ubiće, moramo je spasti. Da, moramo je pomoći. Ubiće je. Šta da radimo? Idemo. Čekajte me! Mora da postoji nešto što želiš iz sveg srca. Možda te neko voli. Pa, postoji neko. Znala sam! Carica poznaje devojačka srca. Uzmi jabuku, draga, i poželi. Želim. Hajde, nastavi! Da me povede u svoj dvorac i da živimo srećno do kraja.
kraja života. Divno, divno! A sad zagrizi. Nemoj da želja propadne. Osjećam se čudno. Krv će joj stati. I dah prestati. Najzad sam uspela. Bila je prelepa, pa patuljci nisu imali srca da je sahrane. Stavili su je u kovčeg od stakla i zlata, da bi stalno mogli da je gledaju. Tražeći je, princ je čuo za devojku koja spava u staklenom kovčegu. Čuj moju pesmu. Pesmu. Za tebe baš. Srce nežno mi kuca. Otkad te vide i ti to znaš. Ta divna ljubav.
prava je sna. Pesma. Moje srce peva. Za ovu ljubav. Jer nisam sam. Zbogom, ljudko. Zbogom. Ađo, ljudka. Zbogom. I potom su živeli dugo i srećno. Prevod Neda Kovačević. Uloge tumačili Tatjana Stanković, Violeta Peković, Nebojša Burović, Goran Peković. Majstor tona Nebojša Burović.